Pa da krenem. Ćao, ćao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. Prvo moram da kažem zašto me nije bilo ovoliko dugo. Dugo, 5-6 mjeseci, nije to nešto dugo, ali jednostavno imam potrebu da vam kažem i nadam se da ćete me razumjeti. Postaću ćale. Da, postaću ćale i to veoma uskoro. Tako da, mislim da ovo objašnjenje me zapravo vadi zašto nisam snimao ovoliko dugo i iskreno nadam se da ćete mi razumjeti. Presrećan sam, jedva čekam da postanem ćale. Prosto ne mogu da vam opišem koliko sam srećan, uzbuđen, jer mi se pre svega život menja iz korena i ja mislim da će to malo stvorenje toliko meni Simone da donese sreće u životu da mi ne možemo da zamislim. Tako da, šta drugo da vam kažem sem toga, snimu sam vam konstantno svaki božji dan šorce, reelse, na TikToku. Preaktivan sam, ali nisam snimao ove long term videe na YouTube-u, tako da mi iskreno to i nedostaje. Imam mnogo toga u planu što želim da vam snimam, ali evo čisto da vam kažem zašto mi nije bilo, ali to ne znači na nastavku neću raditi kao pre. Tako da očekujte mnogo dobrog kontenta za ubuduće, a u današnjem videu sam spremio nešto specijalno, nešto što pa niko nema u Srbiji, a to je prva moguća košarkaška lopta sa kojom se ikada igrala košarka. Ljudi, spremite se za ovu ludilo. Pa da krenemo sam boksima. Pohteo se upakovali, ne mogu da otvorim. Blizu smo. Ajde. Jel se spremni? Da li ste spremni za ovu ljubu? Ljudi moji. Ovo je ladno prva košarkaška lopta ikada. Ja ne mogu da vam opišem. Ja ne mogu da vam opišem osjećaj, ovo, kvalitet ovoga, koliko je laka zapravo, znači, ja ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem šta držim pre svega. Hvala svakako James Naismithu što nam je omogućio najlepši sport ikada. Ljudi, bukvalno svaka čast onim košarkašima koji su počeli s ovom loptom. Jer imam osjećaj da ova lopta, s obzirom kakvog je kvaliteta, omogućava tehničarima da poboljšaju igru. A mi ćemo sad svakako da je testiramo i da pokušamo da uradimo sve ono što radim sa regularnom loptom. Ovo će biti show program, tako da držite mi palčeve, ali verujem da ću se nervirati. Pogledajte samo ovaj vez ovdje, ovo nema dalje. Ovo će tek da mi smeta Boga Oca, a pitanje je tek koliko će mi smetati kada krenem da je vodim i pokušavam da uradim sve one moje trikove. Tako da, idemo, ja iskreno jedva čekam. I da ne pričamo zapravo koliko je jajasta. Ja ne znam koliko će izdržati ova koža. Ovo je show program, idemo ljudi. Krenut ćemo prvo sa laganim driblingom čisto da vidimo gdje smo i šta smo. Au! Evo ga, nekako ide, ljudi, nemajte pojma koliko mi greši. Nije ni čudo što oni košarkaši nikad ništa nisu znali da urade, nego su je tatka debarko da udarali. Koji jaja roko. Idemo da pokušamo još neke trikove. Ti bukvalno kao da koristim onu najgoru balonjeru sa pijace ili kod kineza. E to uzmite, stavite neku pileću kožicu preko, čisto da ima neku kožu i uzmite da trenirate. I ovo ćete dobiti. Moram sad da ulatam da šutiram bacanje kao nekada sam se šutirao. Regular shot.
Inače, problem oko ove lopte je što ima zapravo 3 grama, znači ovo je kao papir da šutirate, kao stiropor, kao pera da šutirate, uopšte nemate osjećaj i morate tako lagano da izbacite, da ćete da pomislite svaki put da ćete da airbolujete. Ne mogu da zamislim kako će mi biti sad kad uzem pravu loptu. Idem da pokušam zapravo J.R. Smithovu kombinaciju sa treninga koja je i ovako preteška, a mogu misliti koliko je teško sa ovom loptom. Držite mi palčeve. Pazite vi koliko ovo čudo javnosti. Ovo nije normalno. Pogledajte vi kako se ona rotira. Evo vam i današnja lopta da vidite kolika je to razlika oko jajeta. Tako da sami možete zamisliti koliko onda teško voditi ovo čudo. Ali nema odustajanja. Reći da sam se baš namučio s ovom loptom. Što se tiče recenzije, kvaliteta i svega, za današnje vreme, ovo je čista nula. Ne daj Bože, sa ovim do danas treba da igramo košarku. Hvala Bogu pa su nam omogućeni današnji uslovi, takvi kakvi jesu, da možemo prosto da napredujemo i napredujemo. Ali što se tiče košarke od pre 150 godina, kada gledam kako su ljudi igrali košarku, oni su se bukvalno samo dodavali i štirali, oni nisu ni znali da vode loptu. Bukvalno kad bi neko uradio slučajno promenu kroz noge, ja mislim da bi sudija svirao korake. U tom slučaju za ovu loptu mogu da dam neku peticu, ajde da kažem peticu. Tako da, ljudi moji, danas smo imali tu čast da isprobamo i testiramo najstariju košarkašku loptu na svijetu. Vi, ako ste uživali u ovom klipu i mom, ajde da kažem, nekom comebacku, lajkujte ovaj video, podržite me da nastavim da rotam dalje, a obećavam da sad nema stajanja, iako je beba na putu. Tako da, to bi bilo to, pičite na trikidashop.com, stižu nove majice, a mi se vidimo ljudi u nekom drugom klipu. Ćao!